Anthony Perkins i sivi džemper. Za početak sukoba ti si lepi mornar na ostrvu prinudnog incesta. Jednoj devojci si vitez koji pokušava da je otrgne od rakije. Za prijatelja si Anthony Perkins dok šeta kroz psiho. A za mene tvoj sivi džemper može da dočara svetonazor naše izgubljene generacije. Oštrih, ali otmenih empatija. Sa tobom ću se čuditi skamenjenom besmislu, kao pijana neću nestati. Ako sam gej, beskrajno ću te moliti, kao filmsku divu nećeš me poseći. Ako te neko vuče za rukav, to ću se ja kopirati, a ako me pomeneš u bajci, poljubit ću te u taj dan. Poljubit ću te u vrat. Široka je rafla od sivog džempera, snažne ruke podignute uvis, nešto objašnjavaš. Jer između neke dve kiše smetale su mi sve priče u kojima me nema. To nije bilo dovoljno da naslutim uzaludnost otimanja. Kad tad ubit će me tuga tvojih likova, pa ti si, Anthony, suludost, analogija.